danas ti po drugi sad. To napijeno je jedna ovaj. Pozdrav prijatelji i pratioci YouTube kanala. Evo da vas pozdravim. I nekoliko reči da kažem, ovo je jedan onako spontani video. Želim da vam kažem nekoliko reči. Na prvom mjestu želim da vas pozdravim i eto, znači da vam se zahvalim na ovoj velikoj podršci koju ste davali YouTube kanalu, iako me eto nije bilo dva mjeseca skoro, nisam ništa snimao. Dakle, na prvom mjestu veliki pozdrav za sve vas i eto, zahvaljujem se što ste slali privatne poruke, pitali gde sam, šta se dešava. Hvala vam to. Na drugom mjestu želim i da vam kažem, znači da nisam zaboravio, jako mi je stalo do mog YouTube kanala, planiram, imam neke planove, sigurno ćemo nastaviti, ali jednostavno period ovaj letnji je uvek težak i za snimanje, zato što je to full sezona, mnogo se radi, mnogo projekata, mnogo nekih milion nekih problema, pa je vruće, pa je nezgodno i tako, ne može svašta baš ni da se snimi, da se okači na YouTube kanal iz raznih razloga. I eto, to je možda bio razlog zašto nisam nastavio da snim. I moram reći i da sam imao dosta nekih problema ovako i na poslu, pričat ću još o tome kasnije. I jednostavno nisu se stekli uslovi za snimanje na YouTube kanal, mnogo se radilo, mnogo bilo i vruće. I sve to kad se sabere, to je dobitna kombinacija da jednostavno mora da se stane, da ne može, nije jul mjesec, avgust mjesec, jako teško. I eto tako, znači tu smo, sada radimo neki projekat, borimo se, nadam se će ove vrućine još malo da prestanu, da nam bude malo lakše, i tako. Treća stvar, dakle, ni slučajno ne prestajem da snimam YouTube kanal, imam neke planove, dosta zanimljivo, vidjet ćemo kuda će nas sve to odvesti, dosta se toga izdešavalo i možda je sada i vreme za neke promjene. Eto, pokušat ćemo nešto da napravimo dobro, na Homolje uskoro planiram tamo da idem, da nešto se već radilo, nešto planiram da se završava. Biće dosta videa odande. Ja samo želim da vas pozdravim, da se zahvalim na razumevanju i da se izvinim svim ljudima koji su slali poruke za poslovnu saradnju, da im se uradi neki krov i nešto. U mom gradu, u Bačkoj Palanci, bila velika oluja, ja jednostavno nisam mogao, pored svih mojih problema i pored svih prijatelja koji su me zvali da priteknem u pomoć, nisam uspeo svima da odgovorim, bilo je strašno. Ali eto, to je sada i za nas, ljudi se još uvijek snalaze, renovira se, popravljaju se krovovi, ljudi, gadno je bilo, ali eto, i to je sada i za nas, život ide dalje. Ja vas puno pozdravljam, zahvaljujem se svima. Nastavit ćemo sa snimanjem, budite strpljivi, verujem da ćemo i ove godine, pogotovo tamo kad dođe zimski period, uspjeti da snimimo neke lepe radove i neke lepe projekte da uradimo, pogotovo na Homolju. Puno vas pozdravljam i vidimo se u narednom videu.